si tvrdoglav kao i uvek. To što hoćeš da uzmeš vidiš da ništa ne valja. Pusti me da ja uzimam stvari, bolje se razumem. Marija, ja sam uzeo kredit i ja ću da kupim ono što sam naumio. Dobro, ja ću da od mog kredita uzmem ono što ja hoću, da stan bar na nešto liči. Da liči na bolnicu. Jest. Milane! Ne može da uđe! Ne čujem! Ne može da uđe! Šta ne može da uđe, Prijo? Pa preterano je veliki! Pa dobro, šta rade ti momci? Zašto ih plaćamo? Gurali su pa su otišli! Prijatelju, ajmo da vidimo šta je to gore. Drži ovo! Šta ti je, bre? Pa nisam mogu da izdržim. Kako ja mogu? Pa tebi je lako, ti ideš napred, a ja unatrag. Pređi ti na ovu stranu, pa ga uvati gde ti je zgodno. Dobro. Ajde, prođi gore. Ajde sad. Ajde. Polako. Ajde. Puštaj! Joj, tako ti je to, prijatelju. Kad prave ovolike zgrade, a male liftove. Šta to, Prijo, ne može da uđe? Pa vidite koliki je. I ti kažeš da si uzeo meru u milimetar. O, majko, ja sam merio visinu sobe, a nisam imao u vidu vrata. Pa dobro, kako sad misliš da ti ovo uđe matematičaru? Ma kakav matematičar, juče je dobio keca. Žiko, moramo da nađemo neko rešenje. Ej, ajde da probamo po prečke. Ajde. A vidiš da ne može, malo je pred sobom. Pa šta da radimo? Sad, da rušimo zid. Pa zar za ovo malo da rušimo zid? E, to što malo fali, to devojci sreću kvari. Prijatelju, donesite steru i čekić. A, to ne dolazi ovdje. Pa ovako lepi skupoce normalno. Pa nema druge, donesi alat. A šta se sad buniš kad si kriv za ovo? Sad ću ja ovo sve sam da oblikujem lepo, a vi idite dole po resto po nameštaj. Ne, živim. Budi nežan. Ovo, sad ću. Jeste ga sredili? Jesam. I to param parčar, vele majstore. Pa ja ga samo jedan put čupnem čekićem, on se raspade načisto. Ali ništa se ne brinite, sve ću ja to ponovo da vratim kako je bilo. E onda požurite da sredimo dok deca ne stignu. Momci, evo tu, nosite na treći sprat. A gde si, bre, prijatelji? U Urbanu.
Pa šta radiš tu? Montiram regal, a ti pazi kako ulaziš. Slušaj, ostavi to Jeleni i prije Luki. Ajde mi pomožeš nešto. Ajde. Silve, šta radiš ti ovdje? Unosi stvari. Kakve stvari? Namještaj, ovo stan broj 10. Jest. Ali naše su stvari već stigle. Zašto vi te stvari ne nosite? Ovaj gospodin kaže da je greška, da su stvari već stigle. Kakva greška? Dobro ljudi, pa šta vi to radite? Pa nameštamo. Hteli smo da ti iznenadimo. Da vidiš kako smo ti lepe stvari kupili. Vidi. Ajmo mi, prijatelju, da završimo naš posao. Pa čekaj malo da spusti kosti. Pobogu, zašto me niste pitali, znate da sam uzela kredit? Dobro, nekako ćemo da smestimo i te tvoje stvari. Gde da ih smestim? Uzela sam za sve 3 sobe. Ima da bude ko u magaci. Ajde, majstore. Ej, stiže nameštaj. Na zdravlje.